Vi ste tu da biste mogli u određenoj situaciji da reagujete i da možete da spasete i putnike i posadu i vazduhoplov na kraju krajeva. Da li ste tokom nekog leta razmišljali o poslu koji obavlja kabinsko osoblje? Da li im se divite i smatrate da je to posao snova ili pak mislite da je to zastrašujuće zanimanje? Mišljenja su verovatno podeljena, a mi ćemo danas pokušati da odgovorimo na neka od najvažnijih pitanja u vezi sa ovom dinamičnom profesijom. Imaćemo zadovoljstvo da tokom narednih 27 minuta čujemo kako izgleda posao iznad oblaka. Za profesiju danas govore Dragica Simonović, Svetlana Ljuboja i Filip Velkov. Da li je ovaj posao ostvarenje dugogodišnjeg sna ili sticaj okolnosti? Pa ostvarenje jednog dela sna, to je da proputujem ceo svet, ali je korak ka ostvarenju krajnjeg sna, a to je da postanem pilot jednog dana. Tako da ovo mi je bio prvi korak u avijaciju, tako da kažem. Igrom slučaja, moj otac je leteo baš ovu karavelu pre 30-ak i nešto godina. Jedno i drugo. Ja zaista jesam maštala o ovome kad sam bila mala, ali nikada nisam mislila da će život da me odvede na tu stranu. I rekla bih sticaj okolnosti, a taj sticaj okolnosti se zove trbuhom za kruhom. Pa mogu reći da je bila želja od malena, uvek mi se dopadao taj posao i imala sam sreću da uspem. Radila sam 41 godinu u avijaciji. Počela sam 1973. i završila sam pre 5 godina. I mislim da nisam pogrešila, da sam zadovoljna što sam odabrala tu profesiju. I ostala sam joj naravno verna do kraja. Opšte je poznato da se posao stjuardese ili stjuarta ne dobija lako. Proces odabira kandidata je veoma striktan. Svaki kandidat mora da prođe niz testova, a kako to izgleda i koji su zahtevi aviokompanija. Aplikacija za ovaj posao podrazumeva prvo apliciranje online, da biste uopšte ostvarili mogućnost da se pojavite sutradan na prvom krugu intervjua. Kad se pojavio konkurs, sam se prijavila. Bilo je 550 kandidata. Prvi krug intervjua se sastoji od samog pojavljivanja, pri kome vi nemate mnogo šanse da se predstavite, jer je jako kratak period, zato što ima nekoliko stotina kandidata i gde je više bitan vaš fizički izgled i kako izgledate pristupačno i koliko ste opušteni. Ako imate sreće da prođete u taj drugi krug, to je grupna provera engleskog jezika. Najbolje je bilo da bude fluent English, znači tečno da se priča, i obavezan jedan od svetskih jezika. Gde se piše sastav o najstresnijim situacijama dosadašnjih poslova, kako ste vi to rešili sve, gde je s jedne strane akcenat na poznavanje engleskog jezika, s druge strane oni gledaju vaš stav i vaš mentalni sklop kroz te odgovore. Ima par nekih grupnih aktivnosti. I polaganje na bazenu što se tiče fizičke spremnosti. I tu smo morali da isplivamo nekih 50 metara, bila je minutaža u pitanju, ne mogu tačno da se setim koliko. Znači, plivanje je bilo podobavezno da se mora, jer kasnije je to imalo razloga zašto se tražilo. I treći korak je, javljujem da li ste prošli u zadnji korak, to je
kao intimni intervju gde ste vi pred komisijom sami u maloj prostoriji. I na kraju imate lekarski pregled. Svi ti dokumenti zapravo taj fajl se šalje u bazu gde oni procenjuju koga zapošljavaju, koga ne. Koliko ste zemalja do sada posetili i koja je do sada ostavila najjači utisak? Ajde recimo do nekih 60-ak zemalja do sada i Japan je ostavio najveći utisak na mene jer je nestvaran. Potpuno je nestvaran i jako je lepo uklopljena i tradicija i moderna doba u kome oni zaista žive. Posetio sam više od 70 zemalja i najjači utisak mi je ostavio Japan, što sam i očekivao dok sam želeo da posetim tu zemlju. Od svih zemalja neke su me razočarale, neke su me jako pozitivno iznenadile, ali Japan je baš bio onaka kakav sam ga ja zamišljao. I oni su kao nacija i kao kultura jako interesantni. Mnogo su drugačiji, ali su jako interesantni. I najkulturnija nacija na svetu, definitivno. Puno sam destinacija posetila, što poslovno, što privatno. Srećna sam zbog toga i moram se pohvaliti, ako tako mogu da kažem, da sam bila na svih 5 kontinenta. Kina me je impresionirala. Redovan let za Peking je bio 78. godine, a ja sam ovaj let za Kinu radila 75. godine. Tada smo imali 60 putnika u avionu, jer je bio direktan let i zbog preleta Himalaja nismo sletali da uzmemo gorivo, a ne sme da se nosi velika količina goriva s obzirom da su vrhovi blizu. I kada smo stigli u Peking, svi su bili uniformisani, i muškarci i žene, plava i zelena uniforma, svi u pantalonama, kape sa crvenim petokrakama od materijala iskrojene i sašivene. Nijedan jezik se nije pričao. Ono što vam donesu da pojedete, to je to. Nema biranja, nema porudžbina. To je bilo neverovatno. Ja nisam mogla da verujem da tako nešto postoji. Na ulicama nema automobila. 75. godina. Ne postoji automobil. Svi bicikl voze. Radni dan kabinskog osoblja se u velikoj meri razlikuje od prosečnog radnog dana zaposlenog u kancelariji. Njihovo radno vreme je vezano za raspored koji određuje aviokompanija, a redovno podrazumeva i promene vremenskih zona. Postoji li ipak nešto što možemo nazvati tipičan radni dan i kako on izgleda? Radni dan zavisi od par stvari. Zavisi i od plana letenja, kako vas planiraju u planskom odelenju. Zavisi vam i od vrste saobraćaja. Uglavnom, on počinje još od kuće pripremom za let. Moj radni dan izgleda tako što se prvo pripremim estetski, zato što je jako bitno što se samog tog posla tiče da uniforma bude ispeglana, da sve bude kako treba da bude, estetski da se pripremi taj neki element znanja i pripreme, zato što je svaki let drugačiji. Svaki dan je drugačiji. Recimo da zavisnosti od leta koji se radi, da li je let dug, da li je kratak. Evo recimo da 2 sata pre svakog leta mi budemo na aerodromu i održavamo briefinge. Upoznajemo se sa kolegama. Dešava se da možda nikada niste videli tog kolegu ranije, niste radili sa njim. Dakle, pričate o letu, dajete svakom zaduženja, pozicije. Za ovaj srednjolinijski saobraćaj je bila obaveza da se bude na aerodromu 1 sat ranije, jer se dogovaramo o toku, o načinu rada, o letu koji se tog dana obavlja sa kabinskom posadom, takozvani briefing, i posle našeg briefinga sa cabin crew odlazimo kod pilota. Znači, oni nam daju određene karakteristike za taj let i kad završimo briefing sa njima, onda se polazi u avion i naravno svako se raspoređuje po svojim zadacima i po procedurama, naravno. Kada dođete u avion, pripremite kabinu za putnike,
i kada putnici dođu, avantura počinje. Koje uverenje ili stereotipi najčešće prate u profesiju? Tebi je lako, ti se našminkaš, obučeš uniformu i sletiš. Ali niko ne vidi to između. Koliko je vremena potrebno da se spremite za let, sam let, dužina trajanja leta, kada sletite na određenu destinaciju, vi morate da imate određene obaveze u avionu koje morate da završite i tek onda dolazite u hotel. Prvo je osnovno što ljudi misle, što sam ja nekada mislio, da kabinsko osoblje to su konobari i konobarice na nebu, što je totalno nije tačno zato što to nije ni 5% ovog posla. Znači, to je ono što ljudi vide koji ne znaju, oni samo vas vide kada radite servis i kada im donosite hranu i piće. Njima nije jasno da vi otvarate, zatvarate vrata, armirate, radite sve moguće stvari koje su vezane za sigurnost i bezbednost. Ako se vama nešto desi za prvu pomoć ili tako nešto, ako se vama nešto desi, ako imate infarkt ili nešto, kapetan neće izaći, zaključati vrata i doći da vas spašava, nego će kabinsko osoblje da vas spašava. I svi su obučeni za to. Posao kabinskog osoblja je mnogo složeniji nego što mi možemo da zamislimo. U avijaciji postoje iznenadne situacije kada je neophodno da donesete odluku u deliću sekunde. Da li postoji lanac komunikacije ili kabinsko osoblje može donositi samostalne odluke? Obavezan je lanac komunikacije. Obavezan i u avijaciji praktično sve se svodi na procedure i vi morate to da poštujete. To je u stvari praktično timski rad i vi morate u timu da sarađujete. Upravo je to taj lanac komunikacije. Postoje procedure za sve, samim tim i postoji lanac komunikacije koji je jako strog, s time da postoje određene situacije u kojima ste vi, ne da ne imate slobodu, nego ste obavezni da reagujete, jer nemate vremena da reagujete drugačije, jer se u avionu sve odvije jako brzo. Naprimjer, ako vi vidite požar u takvim situacijama gde ste vi pod pritiskom, gde okruženje je puno kiseonika i boca sa kiseonikom, znači može doći do eksplozije ili do vatre jako brzo i vatra se jako brzo širi. Tu nema vremena ni za kakvu komunikaciju, ni za šta. Postoje procedure kako se komunicira dalje, ali vi reagujete odmah. U svakom trenutku svi moraju da budu obavešteni šta se događa u kabini. Kada je u pitanju donošenja odluke, postoji perser i postoji kapetan koji je, kako da kažem, glavni tu. On se pita za sve i morate da prenesete, on mora u svakom trenutku da zna šta se događa u kabini. Dakle, kapetan, perser, pa onda ide posada. Stjuardese i stjuardi moraju da vode računa o svom zdravlju i to je jedan od najvažnijih zahteva profesije. Na koji način uspevaju da se zaštite i održavaju kondiciju? Fizička kondicija je izuzetno bitna. Ja se bavim nekim sportom s vremena na vreme, jer mi znači. Oslobađa me stresa, ali svako mora da poznaje sebe vrlo dobro i da zna da odredi šta je najbolje za njega. Zdravlje je jako bitno i iskreno da budem, teško ga održavati u tim uslovima. Ovaj posao je proglašen za drugi najnezdraviji posao na svetu, što zbog visine, pritiska, zračenja i svega. To zbog sredine u kojoj ste, vi ste okruženi sa 300 nešto ljudi u sistemu gde se vazduh reciklira i gde ljudi kašlju, kijaju, sve, i onda je jako teško ostati zdrav. Pritom što idete sa plus 50 na minus 50 temperature i stalni ti šokovi za organizam, ali se organizam u jednom trenutku navikne, tako da je jako bitno se hranite zdravo, da pijete zdrave stvari, da održavate taj neki zdrav život, jer drugačije je jako teško. Zdravlje mora da bude besprekorno, jer bez toga se ne produžava dozvola. A dozvolu smo produžavali na godinu dana. Nekada ranije je bilo produženje dozvole na 6 meseci, ali je to kasnije produženo na godinu dana. Znači, svi detaljni pregledi moraju da budu zadovoljeni, besprekorni po propisima i tada se dobija lekarsko uverenje da može da se leti. Što se tiče rutine, to je jako teško usaglasiti, praktično nemoguće, jer su tu
recimo spavanje, kako kad radite jedan interkontinentalni let sa vremenskim razlikama koje su poprilične, po 9 sati, recimo Australija, i kada vi dođete rano ujutru, celu noć letite iz Singapura i dođete rano ujutru u Melbourne pa u Sidney, vi ste rano ujutru u 7 po lokalnom vremenu u Sidneju i sad treba da nastavite sa danom, jer ukoliko prespavate to, vi kompletno promenite vaš raspored i življenja i spavanja i hrane i svega ostalog. Zamislite sebe u zatvorenom prostoru sa 150 nepoznatih ljudi čije navike ne poznajete. Zamislite potom da se od vas zahteva da tokom narednih 6 sati sa svima uspostavite kontakt i ne samo to, već da budete i ljubazni uprkos tome što oni možda nisu. Za ovakav podvig vam je sasvim sigurno neophodna emocionalna inteligencija. Izuzetno je važna i ona je deo obuke danas. Kada sam ja počinjala, ona nije bila deo obuke, međutim danas je u sklopu obuke kada počinjete da letite. Vrlo je važno iz razloga da bi bili uspešni na poslu i da bi lako savladavali prepreke. Dakle, brojanje do 10, samokontrola, empatija, samospoznaja, to su izuzetno bitne stvari da bi uspešnije i lakše radili. Jako teško radite sa mnogo ljudi, procentualno da radite sa 100 ljudi, u procentu statistički ćete imati bar 2-3 jako teške osobe. Sad zamislite da procesuirate hiljade i hiljade ljudi nedeljno i da je to posao koji je vezan za sigurnost i bezbednost, gde ljudi ne razumeju da su zakoni u avionu mnogo drugačiji nego na zemlji. Za neke stvari za koje vam možda neće predstavljati nikakav problem u životu na zemlji, ako ih uradite u avionu, idete u zatvor direktno bez suđenja na 3 godine za tu istu stvari. Ljudi nisu obavešteni o tome ili bar ne obraćaju pažnju kada im objašnjavate i onda dolazi do raznih situacija. Sa kojim problemima se najčešće susrećete tokom letova? Verovali ili ne, sa izborom hrane. Zato što naravno zbog količinski nije moguće fizički staviti u avion hranu da svako ima svaki izbor. I naravno razni slučajeva gde ljudi, pošto alkohol mnogo drugačije reaguje na ljude pod pritiskom i na visini nego na zemlji, onda ljudi koji misle da umeju da popiju, da mogu da popiju, se jako brzo napiju u avionu, onda nastaju razni incidenti. Hajde da kažem da su najčešći problemi zahtevi putnika žele da promene mesto, dakle sedište, i izbor jela. U Americi se ovim poslom trenutno bavi 106.000 ljudi i prema podacima kojima raspolažemo, oni zarađuju oko $49.000 godišnje. Zbog čega je ova profesija tako primamljiva? A šta bi bile njene manje lepe strane? Najlepše strane ove profesije su definitivno putovanja. Naravno i finansijska dobit, zato što je uglavnom avijacija poznata po dobrim zaradama i po dobrim prilikama za napredak i karijeru. I naravno nova poznanstva, upoznavanje novih kultura, sve prilike koje to pruža. A najteže su naravno sam posao. Sam posao je, koliko god ljudi zamišljali glamurozno taj posao, neki dođu malo sa iskrivljenom slikom da će oni samo da dođu da proputuju ceo svet i da će da im bude lepo. To je deo slike je da se jako naporno radi za to i da je posao jako naporan i stresan u mnogim situacijama. Iako vi odsedate u najboljim hotelima po celom svetu i ako zarađujete dosta novca i putujete svugde, ume da bude jako naporno i avijacija nije za svakoga. Odsustvo od porodice, od dragih članova porodice, pogotovo od dece, jedan nedostatak. To su i duža odsustvovanja bila, pa eto možda to. Pa ja bih rekla da je ovo možda i najusamljenije zanimanje koje postoji, jer morate biti psihički jaki i uglavnom ste sami. Daleko ste od porodice, ja nisam u Beogradu, meni baza nije u Beogradu. Za mene ne postoji Božić, za mene ne postoji Uskrs, rođendan i venčanja i
nije nemoguće pojaviti se, ali je zaista teško i morate unapred mnogo da znate da bi mogli da se organizujete i prisustvujete. Da li ste bili tokom karijere u nekim ekstremnim situacijama? Da li postoji jedna koju baš pamtite iz nekih razloga i da li biste mogli da podelite to sa nama? 80. čini mi se, ili možda 81. DC-9 avion. Vraćali smo se iz Stokholma preko Kopenhagena i trebali smo u Zagreb, jer nam je baza bio Zagreb. I na rulnoj stazi za odlazak ka Zagrebu smo imali požar motora. I taj požar motora je bio, ja sad to ne mogu stručno da objasnim, ali vrlo nagli i nešto se desilo da nije u tom momentu u kokpitu bio odmah realizovan. Oni imaju, ne bih da sad, ja ne razumem se u te stvari, ali imaju svoje posebne boce za gašenje motora. Uglavnom smo imali evakuaciju i sve se dobro završilo. Svi smo bili evakuisani bez ikakvih povreda i naravno ostali smo u Kopenhagenu dok se nije motor promenio sa sve putnicima. Šta je jako važno, što moram da kažem, evakuacija iz aviona mora da se obavi da bi bila uspešna za 90 sekundi. Vi ste tu da biste mogli u određenoj situaciji da reagujete i da možete da spasete i putnike i posadu i vazduhoplov na kraju krajeva. Mi pružamo prvu pomoć svakodnevno. Ljudi nije im dobro, povraćaju, zatim padaju u nesvest. To su neke stvari s kojima se mi susrećemo svaki dan. A ekstremna situacija, pa ja lično možda sam i pošteđena bila, nisam se susretala sa nekim ekstremnim situacijama, ali ajde da kažem, prošle godine sam imala jednog gospodina koji je zaboravio lekove, koji nije uzeo lekove na vreme i koji je tako bio u nekom bunilu, koji je želeo da otvori vrata, polivao je ostale putnike, bacao hranu na njih i vi prosto morate da znate kako da mu pristupite, morate da znate kako da ga saslušate, kako da rešite problem. Mnogo, naravno. Imao sam nekoliko smrtnih slučajeva, požara, čak podbačaj, svašta se dešava stvarno zato što to se procesuira mnogo ljudi i mnogo situacija i onda je jednostavno statistički je nerealno se ništa ne desi. Samo je bitno kako vi odreagujete na to i kako se postavite prema tome. Više od 4 milijarde putnika bezbedno leti na preko 40 miliona letova godišnje. Napredak u oblasti bezbednosti se beleži na skoro svim poljima merenja, a avioindustrija svakodnevno poboljšava i unapređuje tehnologije i procedure. Šta o bezbednosti misli kabinsko osoblje? Aviosaobraćaj je ipak jedna grana saobraćaja koja je vrlo bezbedna. Nemaju šta da se plaše letenja, to letenje sada je već dugo, a naročito sada je najbezbedniji vid prevoza bilo kakvog na planeti. Tako da vi ako idete, na primjer, kolima do aerodroma i od aerodroma, vi ste mnogo više ugroženi u tim kolima nego u samom avionu. Avioni su sada toliko napredovali, procedure su toliko napredovale i tehnika, da jednostavno jako su male šanse da se išta desi. Tako da možete slobodno da putujete i ne razmišljate o tome. Avioindustrija se razvija, putnika je sve više i očekuje se da će samo u Evropi do 2038. godine biti otvoreno 194.000 novih radnih mesta za kabinsko osoblje. Šta treba da imate na umu ako razmišljate da se upustite u ovu profesiju? Mladim ljudima bih savjetovala da slušaju savjet starijih.
Ukoliko zaista žele da rade, moraju pre svega da budu iskreni prema sebi i da se raspitaju ne samo o letnim stvarima, nego i ovaj posao zahteva izuzetno fizičku kondiciju. Psihički morate biti zaista jaki i nije posao za svakoga. Tako morate biti iskreni prema sebi i raspitati se pre nego što da li ste u Beogradu ili vam je baza negde van Beograda. Naravno da postanu stjuardi, da nađu svoju motivaciju, šta je njihova motivacija, ima raznih vrsta motivacije za ljude u ovom poslu. Neki žele kao ja, na primjer, da uđu u avijaciju, da postanu piloti, neki žele da proputuju svet, neki žele samo da skupljaju novac. Ima dosta stranaca koji jednostavno imaju drugačiji mentalitet od nas, koji su tamo samo zbog novca i to je to. Ne zanima ih zemlja, ne zanima ih ništa, samo skupljaju novac i sede u hotelskoj sobi, ima nas raznih, ali je bitno da stalno imate tu sliku ispred sebe šta je vaša motivacija. Danas smo gledajući u nebo otkrili nekoliko tajni profesije koje nas uvek iznova intrigira. Kada idući put sednete u avion i od kabinskog osoblja potražite bilo kakvu pomoć ili informaciju, imajte u vidu da za njih profesija znači Sloboda, strast i strast. Dinamična, naporna i uzbudljiva. Uzbudljiva, nezaboravna i neponovljiva.